Nastupom Nenad Vasilić Trija u bašti Kulturnog centra otvorena je Šabačka koncertna sezona 2024. Ove godine otvaramo Šabačku koncertnu sezonu u sred leta i to ne običnog leta, nego Šabačkog kulturnog leta. Sa nama u gradu je večeras naš eminentni džez kontrabasista Nenad Vasilić, koji dugi niz godina živi i stvara u Beču. Dobitnik je brojnih nagrada, nastupao je sa mnogim značajnim domaćim i stranim muzičarima kao što su Stjepko Gut, Big Band Radio televizije Srbije i drugi. I ovo je prvi put da on gostuje u Šapcu. Predstavit će nam uglavnom svoja originalna dela koja su opet najviše informisana zvukom balkanskog folklora, ali ima tu dosta i uticaja džez muzike, klasične muzike, roka, negde sam pročitao i heavy metala. Sa niškim kontrabasistom Nenadom Vasilićem svirali su harmonikaš Marko Živadinović i saksofonista Rasko Obradović. Autorske numere, spoj etno zvuka našeg podneblja, džeza, roka i klasične muzike privukle su veliku pažnju šabačke publike. Ja sam čovjek koji je odavde, znači rođen sam u Nišu, živio sam u Nišu do 19. godine, tako da mi je negde u toku karijere postalo logično da počnem da se bavim onim što volim i onim što jesam. Tako da sam spojio ono što volim, to je džez, a ono što jesam, to je čovjek iz ovog naroda koji je odrasao sa narodnom muzikom. Tako je došlo do spajanja narodne muzike. A do ovog trija je onda došlo tako što sam, snimajući sa različitim sastavima od klavirskih trija, kvinteta, džez kvinteta i tako dalje, uvek pokušavao da nekako udenem taj neki balkanski tač u sve to, tu našu balkansku muziku, balkanski folklor da pomešam sa džezom. Onda mi u jednom trenutku postala veoma interesantna ta harmonika sa kojom nikada pre toga nisam ništa uradio i onda je Marko Živadinović sa harmonikom bio logičan izbor, a zadržao sam sopran saksofon koji po meni blenduje odlično sa harmonikom i u tom jednom triju bez bubnja, bez perkusija i instrumenta koji sviraju ritam, jednostavno pokušavamo da sami stvorimo jedan ritam koji je sam sebi dovoljan i time zadržimo tu drugu bolju stranu sviranja bez bubnja, a to je ta dinamika koju ima jedan bend bez perkusivnog instrumenta. U Šapcu sa ovim projektom nikada do sada nisam svirao, veliko mi je zadovoljstvo da sam večeras ovde, da me je Branko pozvao i da smo uspeli da dođemo, da sviramo u ovoj prelepoj bašti, u prelepom gradu, u prelepoj pešačkoj zoni. U nastavku koncertne sezone sve ljubitelje dobre muzike očekuje raznovrstan program. Sada smo negde u sred kulturnog leta, ali već sledećeg meseca nam u goste dolazi doajen, naš doajen narodne muzike, frulaš Bora Dugić. 24. avgusta on će nastupiti u Šabačkoj tvrđavi. Kasnije na jesen imat ćemo i međunarodne goste, umetnike, o čemu ćemo naravno blagovremeno obaveštavati naše sugrađane.